Ok, sada kada smo nacrtali ovaj trougao i sa njim kvadrat, hteli bismo da nacrtamo, to jest da se malo igramo sa ovim podacima i sa ovim funkcijama, da bismo ih bolje razumeli. Recimo da u Fragment Shaderu sada, pored ovog ulaza koji predstavlja poziciju temena, želimo da imamo još jedan ulaz koji će biti neki offset. I da onda taj drugi atribut unutar ovog programa koji se izvršava na grafičkoj kartici pomeri x i y koordinatu za prosleđenu vrednost iz programa. Sada bismo ovo uradili, napisali smo kod u Vertex shaderu koji će napraviti ovaj offset, sad je samo potrebno da ovaj podatak i prosledimo. Tu informaciju možemo dodati unutar samog niza za čvorove, tako što ćemo pored pozicije da prosledimo i vrednosti offseta. Primer za 0.2. Svaki, da ne komplikujemo. Ok. Sada smo napravili još jedan atribut. Naš vertex buffer objekat u memoriji sad izgleda ovako. Za vertex 0 imamo x, y, z koordinatu. Ide x, y, z, pa ide offset po x, offset po y. Pa za v1, to je za vertex 1, ide ponovo x, y, z, pa offset po x, offset po y. I sve tako dalje. Za koliko ih već imamo. Sada OpenGL-u treba da kažemo da pored ovog atributa za poziciju postoji ovaj atribut koji predstavlja offset. I to radimo sa GL vertex atrib pointer. Znači imat ćemo još jedan atribut. On se unutar vertexa nalazi na ne nultom nego na prvom mestu. Na nultom mestu je pozicija, na prvom mestu je offset. Posmatramo poziciju i offset unutar samog vertexa kao jedan element kada navodimo ovaj prvi argument. Zatim navodimo koliko ih ima. Offset ima dva. Imamo offset po x-u i po y-u. Tako da ovde pišemo dva. Oni su takođe tipa float. Ne želimo da budu normalizovani od strane OpenGL. Sada, ovde je bila trojka. Sada treba da kažemo OpenGL-u ovaj peti parametar koji predstavlja stride. Setimo se, taj stride to je kada se u jednom vertexu nalazimo na početku nekog atributa. Koliko treba da se pomerimo desno u memoriji tako da bismo stigli do početka istog atributa u sledećem vertexu. Pa, pošto ovde imamo 5 floatova, da bi od ovog x-a stigli do ovog x-a, treba da se pomerimo za 5 floatova u desno. Tako da ćemo ovo ovde promeniti u 5. Opet, da bi od ovog offseta početka stigli do početka ovog offseta, takođe treba da se pomerimo 5 floatova u desno. Tako da ćemo i ovde navesti 5. Ovaj poslednji argument sada govori koliki je offset ovog atributa unutar samog vertexa. Sad, za poziciju offset je 0, zato što se on uvek nalazi na nultom bajtu unutar samog vertexa. Za ovaj offset, offset x i offset y, vidimo da se on uvek nalazi za 3 floata desno od početka vertexa. Isto i ovde. Ovaj offset se nalazi za 3 floata u desno od početka ovog vertexa. Tako da ovde navodimo da će offset biti za koliko smo rekli, 3 floata u desno. Sada kada smo definisali šta taj atribut znači, treba i njega da aktiviramo sa gl enable vertex atrib array 1. I sada će biti aktivan atribut i na lokaciji 1 unutar samog vertexa. Ukoliko smo sada sve dobro napisali, trebalo bismo da vidimo ovaj pravougaonik kako je pomeren za malu desnu. Da,
tačno vidimo da je offsetovan u desno. Recimo, možemo samo jedno teme da izmestimo koliko, na primjer, za 0,4 i ovde za isto, recimo, 0,4 i vidjet ćemo sada kako je on ovo teme malo više izmešteno sada. Sad iz ovog primjera nadam se da je malo jasnije kako rade ove funkcije za specifikaciju atributa. Samo da naglasimo, ovaj argument 0 i 1 se zapravo namerno poklapaju sa ovim brojem 0 i 1 koje predstavljaju lokaciju unutar fragment shadera, jer po tome ovaj shader zna na kojoj lokaciji se nalazi koji atribut i po tome i interpretira samu memoriju koju smo mu poslali. Jer iz ovog niza mi zapravo ne znamo šta se gde nalazi i šta znači svaki od ovih floatova. Sad ja vam savjetujem da probate i sami da se igrate malo s ovim, da definišete još neke atribute, možda da napravite još ovih vrteksa i još ovih indeksa, da nacrtate odvojene objekte i obavezno da uradite onaj domaći koji je ostavljen na sajtu.